Kada je Aleksića progovorio o njihovim akcijama, mi ona se naljutila na njega. Međutim, u reality programu ništa se ne može sakriti. To bi trebali svi u realityu da znaju da ono što se uradi sve je viđeno. Tako da mi ona se naljutila na njega, ali i na društvenim mrežama, na Instagramu, tačnije na profilu samo Realno 6, isplivaju i naravno i klipovi od akcije Aleksića, Ša i Mione, pa tako stajalo je: Miona i Ša u odabranima, ima klipova, ne brinite. Klipovi navodno napolju postoje, svega toga. Miona se naljutila na njega što je možda to javno rekao pred svima, ali jednostavno kamere su sve snimile, u reality programu su, znaju da sve se snima, sve se vidi, tako da zašto se Miona ljuti, to ono što se mnogi pitaju. Naravno, ima i oni koji su skomentarisali da nije džentlmenski od Ša da tako usane kaže pred svima te neke stvari, trebao je da šuti ako je već šutio ovoliko vrijeme. Šta će biti dalje u njihovom odnosu, to ćemo svakako da propratimo i da saznamo, međutim, situacija se zaista jako mnogo komplikuju i između Ša i Mione, Aneli, Janjuša, Bojane i Anđele, svega tu svačega ima i mnogi komentarišu da li će biti napolju zajedno kada se sve ovo i bude završilo. Za sada najskladniji par, koliko toliko, su Anđelo i Anita, pa tako o njima isto ljudi komentarišu da li će biti zajedno ili neće i šta će se da se izdešava povodom toga. Naravno, uskoro će biti finale reality programa za svega možda nekih mjesec dana, pa ćemo da saznamo i ko je pobjednik ili pobjednica i šta će da se dešava sa parovima koji su i počeli u reality programu.